Ćao svima. Dobrodošli u četvrtu epizodu učenja i usvajanja jezika bez stresa. Dakle, pričamo o novim tehnikama ili modernim strategijama učenja jezika koje menjaju način na koji predajemo, ali i na koji učimo. Ovaj podcast se zapravo bavi um, pitanjima šta je CI ili comprehensible input, razumljiv sadržaj, razumljiv input, koje su to aktivnosti koje se baziraju na CI-u, kakve strategije i kakve metode mogu da nam pomognu da brže naučimo, odnosno da brže usvojimo jezik. U ovom ćemo podcastu zapravo najviše pričati kakva je to razlika između usvajanja i učenja i stranog jezika i nadam se da ćemo možda nekog podstaći da se odvaži da se upusti u usvajanje novog stranog jezika bez stresa na prirodan način, zato što primećujem da ljudi često odustaju ili se ni ne usuđuju da se upuste u usvajanje novog jezika samo zato što misle da nisu talentovani, da su prestari, a samo nisu naišli na dovoljno dobar ili samo na odgovarajući metod, na odgovarajuću strategiju, na čak nekad odgovarajući tip ličnosti predavača, nastavnika, profesora uz pomoć kog bi najbolje radili na usvajanju novog jezika. Dakle, mnoge ovde aktivnosti će vam možda se već učiniti poznato, možda ih spontano radite, a ne znate kako se zovu, možda ih intuitivno koristite. Meni se desilo i pomenuću i to koje su to aktivnosti koje mi je čak bilo smešno da imaju ime zato što ih spontano decenijama već koristim. 2 sam u predavaštvu. I nisam znala da imaju ime, tako da moj cilj je zapravo da osnažimo sve koji žele da uče, sve učenike, ali takođe i profesore, kolege koji su možda izgubili inspiraciju, koji odustaju od svog poziva i zapravo nadam se da ću ovim putem vas zainteresovati, vam podići moral, vam probuditi ljubav i energiju ka nekim novim načinima predavanja i učenja. Dakle, ovo sve jesu pristupi koji nas osnažuju, koji nam pomažu, a kroz primere i neke praktične alate ući ćemo u čitavu filozofiju kako se zapravo gradi jezik u našoj glavi. Naravno, kroz primere i sve ovo vam pričam, samo da napomenem, iz sopstvenog iskustva i obuka na kojima sam sama bila svih ovih godina. Bavim se CI-em od 2019. i od tada sam konstantno nekoliko puta godišnje na raznim vrstama edukacija. Sve ovo nije toliko novo. Sve strategije su zapravo u etru, moglo bi se reći, još od 70-ih, ako pominjemo James Ashera sa TPR-om, koji je bukvalno 70-ih istupio sa njegovom metodologijom. TPR se praktično 80-ih počeo razvijati na teorijama Stevena Krashena, o kom ću danas više pričati, koji je takođe prisutan već, 40 godina u teorijskim, u krugovima teoretičara jezika i lingvista i s tim da pomenuću samo da su Steven Krashenove hipoteze uvek i, kao što im ime kaže, predstavljene su kao hipoteze, ali danas lingvisti pokušavaju da ih dokažu i mnogi govore da to više nisu hipoteze, nego su sada konkretne teorije. Dakle, ako želiš da tvoja nastava bude opuštenija, intuitivnija, zabavnija i istinski efikasna, ovo jeste podcast za tebe. A ako si učenik koji je uplašen da nema talenta, da je učenje jezika više matematika, da je neke jezike nemoguće naučiti, ovo je podcast i za tebe. Dakle, možemo da počnemo sa razbijanjem nekih mitova. Recimo, moj omiljeni mit je
moraš da znaš gramatiku da bi govorio. Apsolutno ne moramo da znamo gramatiku da bismo govorili i vrlo dobro znamo da mnogo ljudi oko nas, iako savršeno pravilno govori naš maternji jezik, ne zna ni koji padež, nekad ni koje vreme koristi, ne zna, ne poznaje delove rečenice, dakle, ponekad nam je teško samo da se upustimo u gramatičko objašnjavanje našim učenicima, jer zaista nailazimo na slučajeve da je ljudima teško da odrede najbazičnije stvari tipa imenice, glagola ili subjekta predikata i ono što je važno da mi kao profesori gramatičari koji volimo gramatiku i studirali smo jezik iz ljubavi prema njoj, moramo da razumemo da to nije nešto što interesuje većinu ljudi i to nije njihova ljubav. Dakle, ljudi imaju potpuno pravo da ne znaju ni jedan pojam iz gramatike i treba da se pomirimo sa tim da gramatika nije neophodna. Gramatika je divna i mi je volimo i mi smo je studirali, bavili smo se jezik zato što mi imamo drugačiju emociju prema njoj. Ali, da bismo jezik govorili, da bismo ispravno pričali, poznavanje gramatike nam nije neophodno. Poznavanje gramatike može u velikoj meri da nam pomogne, ali moramo i da dodamo da može i da nam odmogne. Pričat ćemo zašto. Pričat ćemo samo malo kasnije, ali povezat ću sada da znate na šta se odnosi o jednoj stavki iz Krašinovih hipoteza. To je hipoteza o monitoru ili kontroloru koji nas često baš blokira zato što previše razmišljamo o gramatici. Opterećujemo se pravilima i to nam koči govor. Ali svi znamo da deca mogu savršeno dobro da pričaju jezik i da ne znaju apsolutno ništa o gramatici. Dakle, uopšte ne želim ni da se upuštam u teoretsko objašnjavanje. Želim da ovaj podcast ostane u duhu jednog svakodnevnog razgovora da bi svi oni koji nisu naše kolege, koji nisu profesori, mogu da shvate i prihvate da su sposobni i da mogu da nauče jezik bez opterećivanja pojmovima koji im nisu nužni za život. To je bio prvi mit. Gramatika nam nije potrebna da bismo pravilno govorili. Odnosno, nije neophodna. Pomoći će nam, ako želimo, nije neophodna. Drugi mit je moramo da učimo reči napamet, moramo da učimo liste reči. To je nešto što se konstantno ponavlja u našem školskom sistemu, je li tako? To je nešto što se konstantno ponavlja u jezičkim udžbenicima. Stalno nailazimo na tabele, na liste reči vezane za neku temu koje profesori vole da ispredaju jer prosto prirodno je da pokrijemo neku temu. Ako učimo, ne znam, vokabular o delovima stana, o kući, svima nam je prirodno da prođemo kroz neke liste, da ljudima predstavimo što više reči i ljudi misle da učeći te reči napamet, da bogate svoj vokabular i brže će progovoriti, ali to često nije slučaj. Verovatno je veliki broj naših kolega bio u situaciji da ispredaje recimo lekciju, kao što već pomenuh, o kući, delovima stana, nameštaju i da se kroz tu lekciju prođe i da se ode dalje i da recimo posle nekoliko meseci se vratimo na tu temu i shvatimo da se ljudi više ničeg ne sećaju. Znači, to su neke tipični primeri kako nama te liste i prosto nabrajanje nekih novih reči teško mogu da ostanu u glavi ako ih nismo stavili u kontekst u kom ostanu povezani. Odnosno, često se daje primer koja je verovatnoća da ćemo na stranom jeziku zapamtiti, ne znam, reč, uzmimo sad bez veze, palo mi je na pamet nešto iz stana, štipaljku, ako je nismo imali negde u kontekstu. Jel tako? Tako da, CI, Comprehensible Input ili aktivnosti koje se baziraju na razumljivom inputu i koje se recimo barem u mom slučaju serviraju kroz TPRS, Teaching Proficiency through Reading and Storytelling, gledaju da
povežu sve te reči u neki kontekst, da se napravi priča zbog toga što naš mozak pamti priče. Naš mozak prirodno pamti priču, posebno ako ga je ta priča iole emotivno dotakla. Dakle, ako je to neka priča koja je, recimo, vrlo, kako da nazove, monotona, štura, dosadna, nije probudila nikakvu emociju, mi je nećemo zapamtiti. Mi ćemo zapamtiti ono što nas je emotivno dirnulo i posebno ako je tu bila neka poruka koja se nas direktno ticala ili nam je prosto bila preinteresantna, šokantna. Dakle, probudila se neka emocija i pomogla je da se informacija upiše u dugoročnoj memoriji. Znači, prvi mit nam je bio moramo da znamo gramatiku da bismo govorili. Drugi mit nam je treba da učimo liste nepoznatih reči i da širimo vokabular. A treći mit bi bio, koji želim da porušim, da su slušanje i čitanje pasivne veštine. Iako, da, teoretski slušanje i čitanje su pasivne veštine, zato što mi kao ne ulažemo toliki napor kao kod aktivnih veština koje su pričanje i pisanje, kada mi sami moramo da uložimo napor da nešto kreiramo. U slučaju pisanja, da sami kreiramo rečenice, da sami složimo gramatičke strukture i da stvorimo neki sadržaj koji pišemo ili u slučaju govorenja koji je oralni, da usmeni, ali mnogo bi bilo bolje da slušanje i čitanje nazivamo zapravo ulaznim veštinama. Ako pričamo o inputu, input je nešto što ulazi, nešto što mi primamo. Input je sadržaj koji mi primamo. Dakle, slušanje i čitanje su vrlo zapravo aktivne veštine, iako mi ne uložimo istu vrstu napora kao kada govorimo i pišemo, ali kada slušamo i čitamo, naš mozak radi takođe punom snagom. Ali samo da se dešava drugi pravac u odnosu na sadržaj. Mi sadržaj ne kreiramo, mi sadržaj primamo i nekada to takođe zahteva napor. Činjenica je da nivoi između ulaznih i izlaznih veština su retko isti i da nam se brže razvija nivo razumevanja i da, već smo pomenuli prošli put, ljudi dug period mogu da veoma dobro razumeju jezik, ali da ga lošije reprodukuju, što je sve opet stvar vežbe i moramo da budemo svesni da količina inputa i sadržaja koji mi primamo mora da bude uvek u mnogome veća da bismo uopšte mogli iz tog primljenog sadržaja da reprodukujemo. Da bismo ponovo podvukli šta je to CI, šta je comprehensible input ili nam razumljiv sadržaj. Dakle, to je sadržaj koji mi razumemo iako ne znamo sve reči. Ovo je jako važno. To ne mora da bude sadržaj, znači koji je nama potpuno razumljiv. Krašen čak, o tome ćemo takođe pričati, Krašen podvlači važnost da kada radimo na usvajanju jezika, sadržaj koji primamo bude +1, bude za nijansu viši od onoga što mi zaista razumemo i znamo. Dakle, to se ne odnosi na liste i gomile nepoznatih reči, nego samo uvođenje nekolicine reči i struktura da bi nama sadržaj dalje ostao potpuno razumljiv i da bismo mi bili u mogućnosti da ga reprodukujemo. Najbolje kada probate da se pitate, kada ljudi, znate kad kažu, ma da, ja znam španski, ja znam engleski, da, ja evo razumem čitav film, razumem pesmu, razumem epizodu i onda samo kada treba to da prepričamo, koliko nekad može da bude teško. To je taj jaz između razumevanja i produkcije koji dugo vreme zna da bude dubok i širok. Ali ovo jeste poziv da možda razmišljamo o tim veštinama samo kao ulaznim, jednako važnim i da ih ne potcenjujemo. Prošli put sam pomenula, niko od nas profesora verovatno ne voli da na času pišemo mnogo i da na času slušamo jer smatramo da to učenici mogu sami kod kuće. Ali često nailazimo na situacije da to učenici ne rade sami i da vole da budu vođeni i kroz ove veštine. Dakle, zašto, ovo su neki
glavni mitovi i mogli bismo da pređemo na to zašto CI zapravo radi, zašto aktivnosti bazirane na ovom inputu su efikasne i zašto tada mi učimo i kad nam se čini da ne učimo. A bitno je samo to, bitno je da je mozgu jasno ono što prima, jasan mu je sadržaj, jer jedan od glavnih postulata je da mozak uči kad razume. Mozak ne može da uči kada ne razume. Bitno je da mu je sadržaj jasan, bitno je da je zanimljiv, zbog onoga što smo rekli, mora da probudi neku emociju, a zatim smo mi onda sa njim emotivno povezani, što nas dovodi do toga da ili nam je zabavno, dakle da ima humora, ili da se identifikujemo i tada se spušta afektivni filter. Afektivni filter je isto jedna od Krašenovih hipoteza u koje bismo zapravo mogli sada i ući. Krašenove hipoteze najvažnije, znači prvo ću reći da iza čitave ideje o comprehensible inputu stoji Steven Krashen. I to je jedan fantastičan čovek i fenomenalan lingvista, čiji su radovi svi besplatni. Možete da odete na njegov sajt, možete besplatno da skinete sve njegove članke i da čitate, koji se zalaže onako iz petenih žila za to da akademski sadržaj, da studije ne budu samo na stranicama kojima imaju pristup zaposleni na fakultetima ili koje moraju da se plaćaju, nego da znanje, treba da bude besplatno. Tako da možete da skinete sve što vas zanima kod njega i da pročitate o njegovim teorijama. I on zapravo nigde ne piše o nekim metodama konkretnim učenja, niti savetuje kako se predaje, nego zapravo objašnjava kako mozak usvaja. I njegove ključne ideje, zapravo kod njega sam prvi put naišla na razlikovanje učenja jezika i usvajanja jezika. Dakle, language acquisition versus language learning. I to je jedna vrlo zanimljiva teorija koju treba stalno imati u glavi, zato što možemo da se pozicioniramo gde smo, jer se konstantno priča da kada učimo jezik, mi zapravo učimo o jeziku. Mi kada učimo gramatiku, mi u tom momentu ne radimo na jeziku samom po sebi. Mi učimo o jeziku. A kada radimo na usvajanju, tada zapravo učimo, ali sad neću da koristim taj izraz, tada usvajamo jezik, tada nismo upleteni u priču o jeziku, nego direktno upijamo jezik. I postoji tabela koju vam mogu, gledat ću negde da okačim, mislim da ću zapravo na mom sajtu napraviti članak o tome, okačit ću tabelu, a ako nekog baš posebno zanima, može da izgoogla, da Krašenovu tabelu Learning versus Acquisition, gde on priča da je učenje jezika veštačko, usvajanje jezika je prirodno. Učenje jezika je tehnička stvar, usvajanje jezika je lična. Učenje jezika daje prioritet pisanom jeziku, jer mi kada vežbamo gramatiku, učimo gramatiku, mi mnogo pišemo. Usvajanje jezika prvenstveno radi na govoru, jel tako? Prvo komuniciramo. Učenje jezika se bazira na analizi, na teorijama. Usvajanje jezika se bazira na praksi, odnosno upotrebnom jeziku. Učenje jezika se bazira na formalnim instrukcijama. Usvajanje jezika na, kako bismo preveli, meaningful interaction, znači interakcijom punom značenja, interakcijama koje sa sobom nose i prenose značenje. Dakle, najvažnije nam je uvek poruka koja se prenosi. Zatim nam je učenje jezika deduktivno predavanje, bazira se na pravilima, a usvajanje jezika je induktivnog tipa, odnosno sami nekad otkrivamo pravila. Nekada mozak sam uhvati pattern, pa zato recimo deca, znate da često
sami zaključuju ako su uhvatili particip kako ide, pa počnu da pronađu sami pattern, pa prave pogrešne, a ne ni deca zapravo i odrasli, pogrešne participe na osnovu jednog. Dakle, mozak je sam upao u pattern proizvodnje struktura. Dakle, kada pričamo o učenju jezika, pričamo o deduktivnom podučavanju koje je vođeno pravilima, kaže se od gore ka dole, jel da, od opšteg ka posebnom. A kada pričamo o induktivnom, nazvali su ga coachingu ili, jel da, treniranju, ali uzmimo opet podučavanju, tada dovodimo možda učenike da sami otkriju pravilo i odnosno ide se, oni su to nazvali bottom top, ide se od dole ka gore, ide se od posebnog ka opštem i da, znači deduktivno od opšteg ka posebnom, induktivno iz posebnog ka opštem i ovo je bila tema na mnogim seminarima koje smo mi pohađali davno, baš negde nakon mojih studija i to je često organizovao Cervantes, bili su fantastični seminari, često su organizovali na Filozofskom fakultetu seminare za nastavnike, profesora jezika i mnogo se diskutovalo o tome, zato što je, mislim, u udžbenicima Prisme tada često gramatika predstavljena tako zapravo da učenik sam zaključi, kao da sam zaključi pravilo iz ponuđenih primera i puno smo diskutovali da li je to dobro, da li to otprilike zavisi od inteligencije učenika i slično tome, ali zapravo nema veze sa inteligencijom zato što, kao što smo pomenuli, mozak će svakako da traži svoj pattern, svoj način građenja strukture, kao što to radi dečiji mozak i da, grešit će, ali kada dovoljni broj puta čuje ispravnu strukturu, isto tako će usvojiti ispravnu strukturu. Kao roditelj koji kada čuje dete da nešto ne govori ispravno, prosto ispravi ga nekoliko puta i dete će već vrlo brzo znati. Zatim, kada pričamo o učenju jezika, kada pričamo o learning, treba da znamo da se radi o svesnom procesu, a kada pričamo o usvajanju, to je jedan nesvestan proces. Mi ne možemo da utičemo na usvajanje jezika. Mi ne možemo da znamo u kom trenutku ćemo mi usvojiti neku strukturu ili reči, zato što dok učimo mi živimo u iluziji da sve što nam je predstavljeno, da smo mi to sada naučili. Ali mi ako to dovoljno puta ne ponovimo, zaboravit ćemo. Svi to znamo. Jer da nije tako, učili bismo brzinom svetlosti, jel tako? Tako da mi ne možemo sami da odredimo kada ćemo mi to zapamtiti, kada će se neka struktura nama, jel da, usaditi u dugoročnu memoriju. Kada pričamo o učenju, pričamo o unapred predviđenom kurikulumu. Šta je kurikulum? Dakle, to su predviđeni programi koje, recimo, nude jezički udžbenici, a kada pričamo o usvajanju, tada su, kako to oni na engleskom kažu, radimo na learner-centered activities, odnosno tu aktivnosti, u centru aktivnosti je učenik, prave se aktivnosti, jel da, koje se fokusiraju na interesovanja učenika, prilagođavaju se i ima mnogo prostora za improvizaciju. I ja moram da priznam da ja mislim da sam došla do stadijuma kada me neko pita koliko traje kurs, da zaista planiram da govorim traje koliko želite da traje. Može čitavog života slobodno. Imam materijal za do kraja života. Ali može da traje koliko osoba želi, sve zavisi šta želi. Dakle, zašto to kažem? Zato što sve zavisi koja su očekivanja i sve zavisi kakva su interesovanja i šta neko želi da postigne, zato što jezik, bukvalno i materni jezik, možete da učite čitavog života. Uzmimo da je vrlo realno da sada postavimo pitanja našim kolegama i da vezana za naš materni jezik i da nemaju odmah odgovor ili
Da možda gomila nas ne bi sada da izađe na C1, C2 iz srpskog, možda ga ne bismo položili, jel tako? Tako da jezik može da se uči čitavog života, uvek postoje polja vokabulara, uvek postoje strukture koje su nam strane, koje su nam nove. To je jedno živo biće koje se razvija, uvek postoje nova polja koja možemo da otkrijemo. Tako da, ja moram da priznam da na mom času ima mnogo improvizacije, u smislu da nekad zaista, mislim, ja dođem sa planom i znam šta treba da radim, ali nekada mene učenici odvuku u potpunom drugom pravcu, jer vidim da ih to u tom trenutku interesuje. I naravno da ćemo tu da ostanemo, jer tu gde je interesovanje, to će porasti. To što smo zalili u trenutku kada je žedno i kada mu treba, to će da procveta. Tako da, mislim da je meni nešto najlepše u životu što sam se razvela od jezičkih udžbenika. Ali sad isto tako ne mogu da kažem da bih savjetovala svakom početniku da se upusti u nešto tako, zato što ja sam se usudila da se odvojim posle mnogo godina rada i poznavala sam već napamet strukture mnogih udžbenika, tako da nije mi problem da znam da ne izgubim liniju u kojom se krećem, ali doći ćemo do toga koliko je bitno nešto učiti pre ili posle i ko to određuje. Vratimo se na onu tabelu o kojoj smo pričali. Dakle, pričali smo da je predviđen kurikulum, predviđen program vezan za učenje o jeziku, da su aktivnosti vezane u kojima u centru njih je učenik i mnogo improvizacija ima prilikom usvajanja jezika, da prilikom učenja jezika koristi se mnogo, koristi se zapravo prirodno, da se mnogo prevodi, puno se prevodi. Postoje, jel da, profesori, nas su tako učili, koji su potpuno predavali jezik na maternjem, nismo mnogo komunicirali na stranom, učili smo mnogo o jeziku, bar u mojoj srednjoj školi i osnovnoj. Dakle, prevođenje i korišćenje L1 prvog jezika, maternjeg jezika je potpuno uključeno, dok prilikom usvajanja jezika izbegava se toliko prevođenje i izbegava se maternji jezik. Kažem, ponavljam, ne bežimo od toga, ne želimo nesporazume, ali, na primjer, možemo na drugi način da prenesemo značenje slikom ili da ostavimo prevod na tabli ili da pomognemo, znači, nedirektnim prebacivanjem na maternji. Zatim, aktivnosti koje su vezane za učenje jezika su zapravo aktivnosti o jeziku. U tabeli kod Krašina piše activities about the language i aktivnosti koje sprovodimo prilikom usvajanja jezika su activities in the language. Znači, to su aktivnosti unutar jezika. Šta to znači? U sledećoj liniji, kada bismo rekli da je prilikom učenja jezika fokus na formi, a prilikom usvajanja jezika fokus na komunikaciji, onda nam je lakše da shvatimo kakve su to aktivnosti unutar jezika. To su aktivnosti koje nas zapravo sve vreme održavaju u tom stanju komunikacije. Mi komuniciramo. I poslednja stvar je stavka da prilikom učenja jezika mi proizvodimo znanje, stvaramo znanje, gradimo znanje. A prilikom usvajanja jezika proizvodimo veštinu i sposobnost. Gradimo sposobnost, gradimo veštinu komuniciranja. To su vrlo važne razlike i ovo su dva različita koncepta od kojih, znači, jedan uključuje primanje informacija o jeziku, i to je učenje. Učenje je primanje informacija o jeziku, pretvaranje tih informacija u znanje kroz intelektualni napor i skladištenje kroz pamćenje ili memoriji. A drugi, ili usvajanje jezika, drugi koncept, usvajanje jezika uključuje razvijanje veštine interakcije, komunikacije sa govornicima tog jezika, sa strancima, u cilju razumevanja. Dakle, mi želimo da ih razumemo i da oni nas razumeju, želimo da govorimo njihov jezik. Tako da ovaj koncept učenja jezika prvi i koncept usvajanja jezika su dve odvojene ideje. I to toliko odvojene da apsolutno jedan nije prirodna posledica drugog. Znači, nije nužno da ćemo prilikom učenja jezika taj jezik usvojiti i moglo bi se reći prilikom usvajanja da ćemo možda naučiti
sve nijanse gramatičke. Nije nužno. Morat ćemo se posebno baviti time. Samo je znači bitnije da li želimo da budemo latinska škola prevođenja i da držimo fiksno gramatičkih struktura i da ostanemo u tome kao u latinskom i da možda nikad ne progovorimo. Svi mi znamo koji smo latinski toliko godina učili. Da li ga pričamo? Ne. Da li može da se priča? O, da. Da, latinski može da se priča. Razlika između usvajanja i učenja jezika je jedna od najvažnijih, ako ne i ključna hipoteza Krašenove visoko cenjene teorije usvajanja stranog jezika. Dakle, ključ, odnosno poznatija, ova hipoteza je poznatija pod nazivom natural approach, odnosno prirodni pristup učenju ili usvajanju jezika. I to je ključ njegove teorije. S tim da, pošto se sad ovo odužila malo, a htela sam da uvedem u ovoj epizodi i njegove hipoteze, malo bliže, ali zapravo bilo je važnije da razlučimo u kakvim mitovima živimo i kakva je razlika između učenja i usvajanja jezika i šta su koncepti, jel da, comprehensible inputa, šta to znači i kakve veštine uopšte postoje. Danas smo sve to pomenuli, jel tako? Svi znamo mi koji predajemo da su 4 veštine koje treba paralelno da razvijamo i koje se na svim ispitima pojavljuju, čitanje, pisanje, razumevanje i govor, ali nadam se da smo danas malo približili šta to znači pasivno, aktivno, šta je ono što ulazi, šta je ono što izlazi i da li koliko je jedno i drugo važno. A u sledećoj epizodi ćemo se onda osvrnuti više na Krašenov rad i na to kako to u praksi može da funkcioniše. Tako da hvala još jednom najlepše na odvojenom vremenu i na slušanju. I ako želite da razmenimo mišljenja, pišite slobodno i ako vas više zanima o tome, možete se bolje upoznati kako to sve u praksi funkcioniše na radionicama. Liste čekanja su u biografiji na linku na Instagramu. I do sledećeg slušanja i gledanja. Svako dobro.